Danas smo se ovde okupili, znači, na Bogat Festu, obzirom da je Đido učesnik mnogih festivala međunarodnih, mi smo došli na ideju da tu tradiciju i kulturu drugih naroda prenesemo i ovde našim meštanima i prenesemo u Mačvi kako to izgleda kad mi negde isto gostujemo. Tako da Đido ima veliku tradiciju na međunarodnim festivalima. Obišli smo, znači, skoro pa celu Evropu, posetili smo Aziju, ove godine i Latinsku Ameriku, tako da sve to je jedan lep opus i igara i pesama i kulture i koje smo mi prenosili širom celog sveta i to to. Šta je to što ćete ovde pokazati gostima, naročito iz Južne Amerike koji nisu ovde nikada gledali? Pa, mi ovde predstavljamo našu kulturu i tradiciju i večeras ćemo predstaviti se igrama iz Šumadije, centralne Šumadije i iz Homolja, vlaške igre iz Homolja. U četvrtak ćemo igrati Bosilegrsko krajište i to je to.
da je folklorni ansambl Džido i ove godine uspeo da ugosti veliki broj zemalja iz sveta i nadamo se da ćete uživati na ovogodišnjem Bogat Festu. Dobrodošli. Dobroveče svima. Dobroveče svima. Želim da vas pozdravim u ime opštine Bogatić, u ime svojih saradnika i u svoje lično ime. Želim dobrodošlicu gostima koji su došli iz celog sveta i koji će nam ove dane ulepšati ovde svojim programom. Želim da pozdravim i vas i da vam poželim lep ugođaj ovih dana. Zahvalio bih se i poklonom ansamblu Džido koji nam je omogućio ovako jednu lepu manifestaciju i okupio svet u malom u Bogatiću. Još jednom dobrodošli i uživajte. Are we all there? One, two, three. A sada kao poruku mira i želju za uspostavljanjem mira u svetu, predstavnici učesnika festivala će pustiti bele golubove. One, two, three. Thank you.
Esole! Cusco Perú! Thank you.
Poštovani posetioci, došli smo do kraja prve festivalske večeri našeg Bogat Fest festivala. Sutra nas očekuju lepi i zanimljivi sadržaj, pa tako već od 17 časova počinje sajam narodne radinosti u glavnoj ulici u Bogatiću. Zatim u 17.30 u centru Bogatića svoju nacionalnu kuhinju predstavit će sve zemlje učesnice festivala, pa dođite da probate njihova jela. Od 19 časova je planiran nastup folklornih grupa na sceni ispred osnovne škole, dok će koncert narodne muzike u izvođenju Mire Aleksić i Rada Lackovića početi u 20.30 časova na ovoj sceni. Čekamo vas sutra. Zdravi bili i vidimo se!